Meni će biti lakše prije svega zato jer ja imam tu prednost da ne vidim natjecatelja na sceni. Dakle, ja ću uistinu ići na taj audio dio, koliko su oni točni, koliko nisu. Ono što je možda teže za njih, ja sam navikao na visoke standarde, prošle godine sam imao najboljeg pjevača, tako da ću stvarno imati jako visoku ljestvicu i nizak prag tolerancije.